Gospođice Golubović, vi ste bili kao predstavnik zvanični Pirota na jednom veoma značajnom skupu u Briselu. Nama, Piroćancima, kada dobijemo informaciju da je neko naš bio u Briselu, znači dosta. Dakle, u Briselu se pričalo u Pirotu. Ja ću od toga da počnem. Pretpostavljam da vam je bilo drago. Naravno da je bilo drago. Bila sam ponosna na Pirot i na turističku organizaciju, tačnije i na sve Piroćance, zato što smo uspeli da plasiramo ime Pirota da se čuje u prestonici Evropske unije u Briselu. Pirot je ovog puta predstavljao Srbiju, da. Tako da je to velika stvar za Pirot kao i za Srbiju. Imali su priliku da probaju, dakle, Evropljani pirotske kačkavalje rakiju, što im se veoma svidjelo i mislim da je to korisno i da ćemo imati i u budućnosti koristi od toga, jer na ovaj način smo uradili to da Pirot postane vidljiviji kako na mapi turističke organizacije Srbije, tako i Evrope. Prvo, da damo težinu, veoma značajan skup. Tako je. Ovo je bio veoma značajan skup koji je bio održan u zgradi Evropske komisije, gde su bili još 20 dobitnika pobedničkih destinacija iz cele Evrope. To su bili predstavnici isto tako gradova koji su imali svoje štandove. Mi smo imali štand Pirota, tačnije Srbije, gde su mogli da vide razne publikacije turističke organizacije, da se upoznaju sa turističkom ponudom Pirota i da probaju naš kačkavalj. Rekao bih da ste se vi dobacili malo dalje od same manifestacije, da je to dobilo na značaju ne samo po tome šta smo ponudili, već je Pirot pomenut kao grad koji je veoma interesantan. Neki koji nisu čuli za Pirot, sada znaju da u Srbiji postoji grad koji je, eto, takav. Tako je, tako je. Prolazili su i štandu i pitali su, uzimali su te publikacije, ali posebno sam bila ponosna na naš grad kada smo primali tu nagradu. Znači, to je bilo uveče, kad je gospodin Pedro Ortun, on je visoki predstavnik Evropske komisije u raznim organizacijama, on je pohvalio Pirot pred svima, pred celim skupom, i imali smo kratak film o Pirotu, gde su prikazane slike Pirota, pirotskog gradića, ćilima i svih bogatstava koje Pirot nudi. Tako da su imali prilike da se upoznaju. Takođe je išlo tekst o Pirotu na engleskom jeziku, tako da su svi praktično prisutni, imali tih par minuta prilike da upoznaju šta je u stvari Pirot i šta mi nudimo. Da, nagrada je stigla kao posljedica svega, kao rezultat naših vrednosti, i ona je samo jedan deo, ali sve ovo što ste rekli na neki način daje jednu širu sliku i čini vas zadovoljnijim s obzirom na to da je zaista Pirot imao svoju poziciju u Evropi. Tako je. Tako je, izuzetno sam ponosna zbog toga i mislim da je turistička organizacija Pirota dosta učinila da mi budemo vidljivi. Naravno, treba još puno toga da se radi. Bila je prilika i da se potpiše, dakle, sutradan smo imali taj sastanak 10. po redu mreže izuzetnih destinacija Evrope, tako je. Uvijek prate neki radni sastanci koji su jako bitni, kontakti. Puno aktivnosti, oni su i tačni i satnica i sve, tako da je bilo malo prilika za neke obilaske Brisela, samog Brisela, bilo je radno. Gospodin Novaković, Dragan Novaković, turistička organizacija Pirot je potpisao tu briselsku deklaraciju Edena i na taj način smo se mi umrežili sa ostalim pobedničkim destinacijama i u budućnosti ćemo sarađivati. Takođe ćemo biti vidljivi praktično u svetu i u Srbiji tako što će to se plasirati na nekim forumima i u budućnosti. Evo, ono što mi interesuje, neka bilaterala, neki kontakti, razmjena vizit karti, dogovora o nekim događajima, pretpostavljam da to u kuloarima prati to. Tako je, tako je. To je bilo sve vreme. Najviše smo sarađivali sa Slovencima, pošto i govore naš jezik, tako da su to stare generacije. I čujem da su vam bili komšije. Tako je, Slovenci, Turci, bila je i Austrija, bili su i iz Irske, iz raznih zemalja, tako da su ti kontakti napravljeni i u budućnosti ćemo sarađivati, nadam se, sa njima. Ta nagrada formulisano znači šta, kako se zove? To je priznanje?
priznanje Eden. Dakle, to je izuzetna destinacija Evrope. Da, to je na neki način nešto što onima koji žele, da kad pogledaju kartu Evrope i požele, recimo, da posete neke gradove, aha, evo, to je to. Da. Baš tako, bit ćemo na toj mapi vidljivi. Tako da ta nagrada znači da kada bude neko pogledao iz Evrope, gde bi mogao da ide, može vidjeti Pirot. Takođe, Knjaževac je prošle godine bio pobednik, tako da je celokupna Stara planina zanimljiva na toj mapi, zajedno sa Knjaževcem. Mislim da možemo stvarati dobru saradnju i u budućnosti napraviti. E, to je moj drugi deo. Mi završavamo realizaciju projekta kojim smo konkurisali kod opštine, a to je pod okriljem Stare planine. Obišli smo 9 sela i upravo to postavljamo na portal. Moje sledeće pitanje je šta posle ovoga? Šta sve učiniti da poboljšamo, povećamo količine, da budemo konkurentni u nekim trenucima kada neko bude čuo za ovo, pa došao i rekao dajte mi 3 tone toga i toga, dajte mi, ne znam, toliko i toliko aršina ćelima ili... Dakle, naš zadatak je, nas ima sad u Evropi, ali je zadatak da podignemo to na viši nivo kako bi bilo komercijalnije. Razumete me? Baš tako jeste. Ove godine je bio turizam i drugi deo. I lokalna gastronomija je bio konkurs za to. Mi imamo tu pirotski kačkavalj i imamo peglanu kobasicu. Takođe, zaista nešto što je brend Pirota, to je pirotski ćilim. Naravno, i turistički potencijal treba podići na neki viši nivo, ali to je zadatak koje sve nas čeka, naravno, uz podršku opštine Pirota u budućnosti.